Stvarno možete verovati, bio sam prošli put sa mamom u akvaparku. Učestvovali smo u jednom takmičenju, u spuštini s tobogan i pobedili smo. Šta? To ti ne verujem. To mi ne liči na mamu. Tobogan i takmičenje? Nema šanse. Da budem iskrena, ni ja ti ne verujem. Nema nikog na svetu ko manje voli akvapark od mame. Možete mi verovati, ne lažem. Bio su čak i sireni, mama je pobedila. Jer se sirena zaglavila sa perajem u toboganu. Ako mi ne verujete, onda je možete pitati. Ona će vam sve potvrditi. Ja ne lažem. Pa ne znam baš. Za svaki slučaj ću poneti svoj tablet. Jer verovatno ćeš želiti da ga ukradeš. Ili nešto slično. Ja mislim, Sema, samo spreda s nama. Mama ne voli da pliva. Ne razumem zašto uvek si misle da ih lažem. Ili da želim nešto da ukradem. Ja to ne radim. Ja sam jedno fine dobro dete. He vas dvoje, kako vam mogu pomoći? Zašto me tako gledate? Jedno pitanje. Da bi samo razjasnili nešto, da si ti prošli put bila sa Emom zajedno u akvaparku i pobedila se u jednom takmičenju spuštenim s tobogan? Da, jesam. To zvuči jako čudno, ali zaista sam učestvovala u jednom takmičenju. Nikad ne bih rekla da ću tako nešto uraditi. Nikada ne bih pristala dobrovoljno na tako nešto. Nema šanse. Da, upravo si. Ja sam pravi plašljivko. Nikada se ne bih dovoljno za tako nešto prijavila, ali Ema je tu radila bez mog znanja. I to sam uradila. Ljudi, bilo je nevjerovatno. Toliko sam se uplašila, ali onda sam pobedila. Šta sam rekla? Rekla sam vam da ne lažem. Rekla sam vam istinu. Tako je to bilo. Stefane, da li si vidio mamine oči? Toliko je bila oduševljena. Mislim da se nikada nije toliko zabavila. Da, vidjela sam vatru u njenim očima. Ne, prava vatra, ali vidjela se da je uzbuđena. Kada se samo toga setim, sva sam se naježila. To je bilo tako uzbudljivo. Da, da, mislili ste da sam prava lažljivica. Zar nećete barem da mi se izvinite? Ne, nećemo ovoga puta, nisi slagala, ali inače uvijek lažeš. Ljudi, gdje ste pošli? Htjela sam da ispričam svoj plan, to je bio samo uvod. Sigurno ste primetili kako se mama uzbudila zbog tog takmičenja. Mogli bismo ponovo da organizujemo takvo takmičenje, ali takmičenje će biti u plivanju. Je li to ne zna mama da radi? Ema je u pravu, nikada nisam vidjela mamu tako uzbuđeno, toliko toga čini za nas. Da, toliko je dobre stvari za nas učinila, bilo bi dobro da ponekad pokažem zahvalnost. U redu, mi smo za. Šta ćemo da radimo? Super, to je sjajno, možemo odmah da počnemo. Strava, to će biti super. Prvo moramo nekako da nagovorimo mamu da ode u akvapark. Ne znam kako, ali moramo nešto smislimo. Pa ne znam, neće pristati dobrovoljno da ode. Osim toga, vreme nije lepo. Hej, imam jednu ideju. Možda se pretvaraš da si član kluba za kuvare i da nešto imate u planu. Da, to je genijalna ideja. Uzmi telefon i onda kreni. Pozovi dole, sigurno će se javiti. Dobro, isprobat ćemo. Ko to sad zove? Propustit ću seriju. Jelena Jovanović, halo? S kim tu pričam? Ovdje je. Zovem iz kluba mladih kuvara. Kaži Sanja. Sigurno imaju neku Sanju. Da, Sanja. Sanja iz kluba mladih kuvara. Šta radiš, Jelena? Sanja? Drago mi je što si me pozvala. Pa ništa posebno ne radim. Što me zoveš? Da li imam polo neki sastanak? Mislim da je uspjelo. Koliko mogu da primetim, izgleda imaju neku Sanju. Da, Jelena, svi članovi iz kluba mladih kuvara će danas se sastanu u akvaparku. U akvaparku? Ali tamo se još nikada nismo sastali. Da li uopšte imaju kuhinju tamo? Imaju kiosk sa brzom hranom. Kaži nešto u vezi toga, kako mogu da nauče da prave pomfrit. Senedija, Jelena, naučit ćemo danas kako da pravimo pomfrit. Zanimljivo. To sam od uvek htjela da naučim. Moj pomfrit nikada nije hrskav. Da, i kaže da mora da ponese kupaći. Takva su pravila. Samo kupaćim kostima se može kuvati. I još nešto bitno. Nemoj da zaboraviš svoj kupaći kostim. To zvuči neobično. Pa dobro, naravno će doći. Biće super. Uspjela je, super. Takva su pravila. Kako ti je to Ema palo na pamet? Pa, ne znam. To mi jednostavno palo na pamet. Ma nije ni bitno. Hej, pazite. Mama dolazi. Hej, deco. Moram iznenada da izađem iz kuće. Imam sastanak sa članovima kluba Mike Coovera. Nadam se da to nije problem. Ne, nije. U redu. Gdje je te mama? Idem u akvapark, ali nisam to trebala da kažem. Sad će poželjeti i oni da pođu. Zar ne želite da pođete?
Deco, idem sad. Neću dugo biti van kuće. Vratit ću se. Za sad dva. Ja, sad mi još nešto palo na pamet. Moram da pozovem i goste. Šta? Šta ima sad u planu? Koga će da zove? Halo, hej. A ko si ti? Ovde Ema Jovanović. Organizovat ćemo još jedno takmičenje. Halo. Da ćemo organizovati jedno takmičenje u akvaparku, kao prošli put. Na toboganu, samo ga puta, ćemo se takmičiti u plivanju. Šta je to radi? Da li to priča sa Šoljom? Da, moram da pozovem sirene iz Aqua City i čula sam da je sve ovo povezano. Oni mogu da me čuju kroz vodu, zato sam razgovarala sa Šoljom. Stigla sam u akvapark, ali ovde nema ni žive duše. Mislim, niti u bazenu, niti na toboganu, nema nikoga. Ovo nije normalno. Da li sam pogrešila? Ne znam. Ne razumem zašto su nam rekli da izađemo svi iz vode. Šta će se ovdje održavati? Mama, meni je tako dosadno. Koliko dugo još moramo čekamo? Ne znam, zlato, ali mislim da će uskoro početi. Kako stoje stvari, deco? Kupači već polako postaju nervozni. Kada možemo da počnemo? Imam osjećaj da ova radnica, baš fina, prošli put je bila toliko zlobna da to nije njena sestra bez znakinja. Nemam pojma, Stefan, ali mislim da ovdje rade nekoliko spasilaca. Neki od njih su fini, ostali su zlobni. Ljudi, imamo važnija posla, mama još mora da dođe. Izvinite, da li možete pozovete jednu ženu po imenu Jelenu Jovanović na mikrofonu? Imam jedno obaveštenje, tražimo Jelenu Jovanović, molim je da nam se pridruži. Ovdje sam, upravo sam htjela krajem kući, da sam na pravom mestu, gdje su članovi kluba Mlajk Kuvara. Iznadjenje, mama, dobrodošla. Šta vi radite ovdje? Mislila sam da ste kod kuće, da ste me slagali, ne razumijem. Pa mama, mi smo te u stvari pozvali da bi te namamili da dođeš jer ćemo organizovati jedno takmičenje ovdje. Prošli put si se zabavila. Kako? Mislila sam da me Sanja nazvala. Šta se tražimo ovdje, kako takmičenje? Hej, i mi smo stigle, da ćemo odmah početi ili možemo prvo se zagrejemo? Wow, sirene, ovako nešto ne želim da propustim. Hajde mama, ne plaši se, ipak si pobedila u takmičenju, uspuštini stobogan. Da mama, ti si pobedila sirene, mislim su to neke druge sirene ovoga puta, sigurno ćeš i protiv njih pobediti. Pa ne znam. Hajde mamo slačionicu, moraš da se presvučeš, uskoro počinjemo. Dobrodošli na našem takmičenju, u plivanju. Ljudi će da nastupe protiv sirena, da li su si spremni? O, čini mi se da je mama plašena. Mama, uspećeš mama, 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 držimo ti fige. Deco, to je baš lepo od vas, ali ja se jednostavno plašim, pogledajte samo moju konkurenciju. Dobro, onda priprema, pozor sad. Jo, pazite napred. Jo, mama, je skroz pozadi, mama, moraš brže, pomere ruke, kao kuće, ne znam nija. Za sad je Jelena Jovanović zadnja. Ove sirene su jako brze. Ovo ne izgleda dobro. Mislim su je pretekle. Ona već prave drugi krug, a mama je tek u prvom krugu. Hajde, gospođo Jovanović, dajte sve sebe. Mislim da i mami trebaju peraja. Trebali smo da joj nabavimo peraja. Mislim da nešto nije u redu. Gospođo Jovanović se ne pomera. Mislim da joj moram pomoći. Gospođo Jovanović, uhvatite korenjaču. Smirite se. Ne mogu. Mislim da ću se udaviti. Jo, ne, mama, dođi do ivice bazena. Gospođo Jovanović, uhvatite moju ruku. Ovako već bolje, zar ne? Mi smo završile, da li smo pobedile? Kako stoje stvari? Gospođo Jovanović, nemojte brinuti zbog takmičenja. Važno je samo da me je dobro. Ne znam ni ja što se dogodilo. Nagutila sam se vode. Bila sam toliko uzbuđena. Nisam mogla da plivam. Mama, tako mi je žao. Htjeli smo da to raspoložimo, ali uradili smo upravo suprotno. Deco, ne znam ni ja, ali ja ne volim da plivam. Ne kao vi. Mama, nije strašno, zato si bolje u drugim stvarima. Pa šta ako si izgubila? Mama, da si se takmičila u kuvanju, onda bi bila bolja. Da, mama, ti si najbolja kuvarica. Jupi, mi smo pobedile. Ko želi opet sa nama se takmiči? To sigurno neću.